Znaš kako, čula sam svašta o tebi, kakav si u krevetu. Nije to ništa posebno. To sam i čula. Buraz, zašto Pavša stavlja TV na sred sobe? Zašto? Pa da dobije vijesti celog sveta. Kolega, gdje smo ostali sa pričom? Ja tebe pitam, gdje su te cvikere? Ove cvikere sam ja dobio iz Ameriku. Ne znam ja ništa šta se dešava. Bija neki popust, a? Nema popust, tako da Bila popust 50%. Ja otišao tamo kod moje devojke. Znaš kakva devojka, starija od mene 45 godina. Polako kolega. I ja otišao tamo, ona me odvela u neki... neka ogromna radnja, znaš. Ovo je ulačine! Ima kođe jači od mene! Mi djede! Ajde napolje da mi pogurate traktor. Šak će mene, sad će dađi. Da bi jedna porodica bila srećna, potrebno je da ima ljubav, razumevanje i najmanje 2 kompjutera. Buraz, zamisli, jutros moj papagaj popio čašu benzina. I? Letao je 5 minuta i stao. Mrtav. Moj jok bre, nestalo mu benzina. Dobar dan. Dobar dan. Daćete mi kilogram salame? Da vam narežem. Ne, nego mi prebaci na flash. Jao, zaglavili smo se u liftu, šta ćemo sad? U pomoć! U pomoć! Jao, ajde da vičemo zajedno! Zajedno! Doran, gospodin, ne možete sesti tu za švedski stol. A viđe prijatelju, ja ću otići kad dođeš šveđani. Može jedno pitanje? Može, Boraz. Šta radi piroćanac kad mu je hladno? Uzme sveću. A šta radi piroćanac kad mu je mnogo hladno? Pa zapali je, brate. Vidimo se! Skinut ću ti zvijezde s neba. Ja, ali ja navijam za Partizan. A šta hoćeš onda? Da ti iskopam grob? Brate, znaš, imao sam danas neku mušteriju, brate, mili Pavle se zove, ima 150 kila. Jedva smo ga sahranili. Ajo, nije to ništa. Umrla nečija tašta. I mi da je sahranimo, narod je toliko aplaudirao, mi smo morali 3 puta da je vadimo na bis. Ajmo da obiđemo ove ludake, da vidimo li ima nekog normalnog, da ga pustimo, šef rekao da napravimo mjesto za nove bolesnike. Što to radiš? Vozi se na motor, aj sede, te odbaci mi. Ovo nije... Aj te odbaci mi! Vozim se s njim! Jao, hvalim te Bože, konačno neki normalan da čita knjigu, a ti ne voziš motor s ovima. Šta, otišli bez mene?